Mihajlo Popović spasilac je Udruženja spasilaca Srbije i već 7 godina vodi računa o bezbednosti kupača na kompleksu pazovačkih bazena. Njegova iskustva su šarenolika, od opominjanja posetilaca preko lakših telesnih povreda do skakanja u vodu po utopljenika. Kada neko krene da se utapa, spasilac skače, prilazi mu sa leđa striktno zbog toga što čovek koji se utapa dobije još veći nagon adrenalin, pukne ga adrenalin, dobije još veći nagon rastu mu mišići, znači mišićni tonus se povećava i može da povredi nas, spasioce. Znači striktno sa leđa, hvata se za ruke i polako se transportuje do ivice bazena. Kako bi posetioci na omiljenim kupalištima bili bezbedni, bitno je da znaju da plivaju, ali i da se odgovorno ponašaju. Spasilačka pravila su jasna. Pravila: zabranjeno je skakanje, zabranjeno je korištenje čaša i flaša staklenih unutar bazena. Što se tiče ovih temperatura, najbolje je prvo pokvasiti se, malo navići telo na temperaturu i onda ući u vodu. Prošlog mjeseca utopilo se nekoliko mladih osoba širom Srbije. Nesreće na kupalištima se najčešće dešavaju u vreme letnjeg raspusta, kada stradaju deca koja se bez pratnje roditelja upute na reke i bazene. Šta Staropazovčani misle o bezbednosti na lokalnim kupalištima? Nisam bila odavno, pa ali kad sam bila, bila su bezbedna, šta znam. Mislim, bili su oni spasioci, okej. Okay. Dobro, naravno i mi roditelji treba da povedemo računa o deci, ali mislim da je okej. Okay. Pa što da ne, ima i spasioc, što ne bilac. Ja kad idem sa mojom unukom, ja nešto se ne bojim. Dobri su, bar su vodili juče unuka, super im je. Dakle, treba se kupati gdje je obeleženo za plivanje i gdje ima spasilaca. I ne zaboravite, plivanje u otvorenoj vodi nije isto što i kupanje u bazenu.